Ćao drugari, vidite ovu novu lutku, možda znate već. Ja sam probala već da otvorim i nisam mogla, tako da bolje sa makazama, zato što za malo možete da se posečete. Evo, uspevam. Evo, još malo. Možda sada s druge strane. Ona se zove Cressy Diamond. Evo, uspevamo. I već mogu da je opipam. Wow, baš je mekana. Pazi prste da ne posežeš. Hajde, možeš da otvoriš? Ne mogu, moram još da... Pa i seci, onda nemoj da je pipaš. Evo, pri kraju smo. To uopšte nije dobro za malu decu. Da. Opet mame moraju da rade. I evo je. Da vidimo. Baš je mekana. Šta je ovo? I to mora da se To je seče. pom purse. Ne znam šta je, ali sad ćemo... Pa kao mali vidjeti. novčanik. Verovatno. Wow! I možeš... Ima ziper. Ima otvarač. Da. Može da se stave šnjale. Wow! Odlično je. I dobili smo ne znam kako je na srpskom, kako je ovo? Uputstvo neko. Uputstvo. A koje sve ima. I evo je naša. Evo, to je veličine kao mamine ruke. Znači, može da stanu šnalice, mogu da stanu... Neke Šta možda još? švačice. Da, mogu gumice, šnalice ili možda kao pernice. Možete i kao pernicu, ako imate neke male olovčice. Ako ne, za Može kao kupatilo. neka mala hrana da stavi se unutra. Pa za snack, da. Za užinicu možete da stavite malo nešto. Super, to je korisno. I vidite ovo. Kao maca. Da vidimo. Nemoj mrdati. Ne mogu da... evo ga. I ima ovo. Da možete da je zakačite negde. Kao maca je isto. Dobro. Evo. I ovako izgleda. Kao maca neka. Dobro, sada da probamo da otvorimo lutku. Kolika kosa. Samo da joj ne odsepne. Pazi da. Možda bi trebali da otvorimo ovo. Hoćeš iz kutije? Evo, može. Da se ne posečeš. Pazi. Ne može. Ne može? Okej, nema veze. Samo vas te ne odsepneš. To je bilo za dlaku. Zato što je jako usko vezano. Ne možeš, čekaj, samo skloni da ja... Što joj je lepa i mekana kosa. Malo je i zaleđena. Lak su stavili, verovatno. Ljubičasta, lepa kosa. Da vidimo šta je ovo. Dobro, daj da izvučemo lutku. Pomeri kosu. Dobro. Evo. Kao blago da su. Čekaj. Ima još i za nogice. Evo. Ovo. Probaj sad. Wow. Ovdje je nešto... Da nije puklo? Nije. Ok. Nešto
neki lepak. Ne igraš se sad snimaš. Evo, vidite je. I nije od plastike, nego je od... Gumena je. Da. Kao da je gumena. Da vidimo. Se deci na nesvest. Čudan materijal. Nije ni guma, kao što smo mi imali kad smo bili mali. Neki čudan materijal, vrlo čudan. Da, baš, nije baš gladak. mekan. Da, ali nije gladak. Neka čudna materija. Pazite cipele kako su lepe. Ima čarapice. I kosu jako dugu. Da. Dobro. I kačket na mace. A što je ovo? Ne znam, sada pokušavam da otvaram. Glam Sirija samo piše. Čekaj da je skinemo. Uspela. Šta je to? Ne znam. To je samo znak, izgleda šta je. Koja je marka? Možda. Evo da zapamtiš joj ime. Ma dobro. Njen je rođendan mart 13. 13 dana pre tebe. Stani? Pa računaš? Da, 13 dana pre mene. Možeš ovo da odsečeš. Dobro. Ćao, deco.